A Studenski parlament Državnog univerziteta u Novom pazaru organizovao je na Zlatiboru petu studensku konferenciju sa temom izazovi 21. veka. Na ovom skupu, pored studenta ove visokoobrazovne institucije, učestvuju i akademci iz Beograda i Kosovske Mitrovice, kao i predstavnici Studenske konferencije Univerziteta Srbije. Konferencija koja je sinoć svečano otvorena u prisustvu rektora Državnog univerziteta u Novom pazaru, profesora doktora Miladina Kostića, okupila je preko 250 studenta. Tema ove konferencije jeste izazovi 21. veka. Mislili smo da je to nešto najaktuelnije čime možemo trenutno da se bavimo. U toku konferencije priliku će imati da se predstave ovde neki od najboljih predavača iz oblasti koja je izučavaju, kao što su profesori sa državnog univerziteta, ljudi iz privatnog sektora, iz vlade. Moje utisci su da je ova konferencija izazvala veliko interesovanje studenta, zato što ima i tradiciju i vrlo izazovnu temu, izazovi 21. 21. veka. Ubeđan sam da će se na konferenciji imati prilike da se čuju mišljenja o vrlo aktuelnim temama koje interesuju studente pored onoga što stiču kroz redovno učenje i studiranje da malo prošire vidike i sa nekim temama koje su bitne za njihovo dalje napredovanje i usavršavanje Otvaranju studentske konferencije prisustvovao je i Joseph Melot, zamenik šefa misije OEPS-a u Srbiji, koja je podržala organizovanje tog skupa. Sa so, obzirom da su mladi ljudi i izazove s kojima su sve oni se suočavajao jedan od prioriteta rada misija onda je nekako prirodno da bilo da dođemo i podelimo sa mladima naše iskustva mi mladima pomažemo da budu što bolji informisani i što više angažovani sa lokalnim i drugim institucijama sa lo, a posebno u oblastima koje su bitne za njih Misija Websa u Srbiji će nastaviti da aktivno podržava mlade, kao i da u saradnji sa institucijama Republike Srbije i ostalim partnerima radi na upređenju demokratskog društva. Konferencija studenta Državnog univerziteta završava se u sredu.